Manifestacija pod nazivom Veče za dame održana je u Beogradu, a crvenim tepihom je prošetala i Goca Tržan. Pa ne znam, lepo je to, znaš, dođeš s vremena vreme da ti se desi nešto, da obučeš neku dobru garderobu. Ma, pravo ti kažem, posle 26 godina ovog posla malo mi je i malo sam u fazonu, došla bi u pidžami, znaš, baš iz inata. A dobro, ja volim da kršim pravila, pa to možda zbog toga tako. Raša izgleda dobio slobodno veče. Pa tu sam sa prijateljem, Raša je dobio slobodno veče, da. Ili sam ja dobila, ne znam, vidjet ću. Imamo slobodu, on je slobodan da ide gde hoće, ja sam slobodan da idem gde hoću. I gledamo, mislim, vrlo često idemo zajedno zato što volimo da smo zajedno, ali svako od nas ima slobodu svoju. Mislim da je to jako važno. Ovo je veče kada dame biraju, a Gocu smo upitali da li više voli da bira ili da bude odabrana. Mislim da je danas došlo do toga da muškarci više nemaju hrabrost da muvaju žene, nemaju hrabrost da prilaze. Sve, najbolje što znaju to je da pošalju poruku na Instagram ili ne znam, neku društvenu mrežu, što je jezivo. Mislim, nema što da se poredi sa ovim. Zanimalo nas je i da li je nekada bila odbijena od strane nekog muškarca. Da li ti ja ličim na osobu koja ikad mogla biti odbijena? Možda bi mi odbili, nego sam bila jako uporna. A da je kojim slučajem slobodna i da joj priđe muškarac obučen u mušku haljinu koju je kreirao Gucci, kako bi reagovala? Mislim da se mi razumimo, turski sultan je nosio takođe kaftane, dugačke i tako dalje. Moda se samo zapravo vrti u krug, ništa se novo, ništa oni nisu novo smislili, ali nekako meni ipak više prijaju muškarci koji nose dobro odelo. Nije ni Raša naivan, pustio je Gocu zakopčanu do grla. Mislim, ja sam jezivo obučena večeras u smislu, pa nije ovo ženstveno, ovo je prosto moderno, ali nije ženstveno, više bih voljela i mnoga su mi lepše žene i volim žene kada vidim lepo, elegantno obučene da su ženstvene. Ja često moram, mislim, često zapravo to krijemo, nažalost. Verujemo da se u toku večeri raskomotila tamo gde treba.